Da kaže nešto ovu situaciju što se vriđa, zato što se priča po kući. Da Gastos ima, kad je bio sa Zoricom, u najveću frku da ima kartu u rukavu, kao da... Uzi Milijevu bubicu, molim te. Daj mi Milijevu. Ajde brzo, Milije. Ne trebamo bubici, ovako ništa neće pamati. Pa dobro, pa to si ti pričao tvojim drugarima. Okej, pričaj, Marko. Ti si rekao da imaš kartu protiv Zorice Dukić. Ja moram sad, ja ne volim to da stvarno napominjem. Da imaš, da je pokojna Goca Laković Crna Zemlja umrla zbog Zorice Dukić i zbog poruka koje su poslane njoj od strane Zorice. I onda za to Đus kaže da se koristiš tim i zbog toga on to priča. A to si ti, ali to si ti njoj rekao. I ti si to Zorice prebacio jednom, dva puta. To jeste, koristiš se ga. Ja vaše ne žive, ali mrtve u životu neću da pominjem. Ako je tebi bitno da to kažeš, po ne znam koji put... Nije mene bitno. Svaka čast, Marko. Ali to su vaše rečenice. Svaka čast. Gastoze, ja samo pričam ono što ti pričaš i što Zorica Dukić priča. Trebaš 600 puta to da kažeš. 600 puta. Ali vi... Trebaš što više puta da kažeš. Vi se bavite sa tim. Vi se bavite. Ona kaže da je Dukić. Mogu se sad vremena opet to da kažeš. Pa nemojte to da kažeš. Da li bi mogo sutra ili prekstor opet to da kažeš? I opet to da kažeš. I opet to da kažeš. Pa uveću rečenice. Ja šedim svo vrijeme, sve vrijeme šedim Bojana, ne miješam se, niti mi interesuje. On kaže, iz prnje prvacuje mene, pa Markovi su fanovi. Radili umrlice ljudima, ne daj Bože. Dalili, Dejanu, Dalili, Dejanu. Oni kažu moji, ja kažem njihovi. On to potkači, onda ja ustanem, kažem mu argumentovano stvari što je rekao. Svaka čast, super su ti argumenti, baš su za rijaliti. Ne, stvarno su ti super, super su ti argumenti. Ja se nadam da ćeš u budućnosti da imaš još boljih argumenta i da će meni, evo, eventualno neko da umre, da bi imao o čemu da pričaš. To je tvoje bivše devojke. Ali to je tvoja bolest. Bože mi sad. To je tvojih usta i zašto. Bože mi sad. To je tvojih usta. Super, super, evo, ja se, ne daj Bože, ali nadam se da će imati o čemu da pričaš. Njemu samo nije jasno kako... Nakon tako teških reči vi posle opet budete u nekim normalnim odnosima. Nije poenta sad to šta je izrečeno, nego to kako ste vi nakon tako teških nekih optužbi i onakvih svađa koje smo mi slušali, ipak donekle u dobrim odnosima sada. Pa ne znam, ja mislim da to... I mnogi vaši fanovi ponovo prave zajedničke grupe i mole da sedite zajedno jedno do drugog, da vas pošaljemo u kam zajedno. Niko na svetu nije rekao da je Zorica Dukić, to je umrla moja majka zbog nje. To ja nikad u životu nisam rekao. Ali neke poruke koje ona slala jeste moju majku malo. Znaš, iznevire u trenutku, cima se tamo, razumeš, tamo u stanu, uplaši se ovo ono, ona to malo nagomila, razumeš, u revoltu, kao što je sama rekla da je u revoltu neka stvari, da sam je tuko, pa je posle rekla da nisam je tuko i to, pa ona koriste to stalno. Tako da, što se tiče te priče, to je odvratno da se o tome priča. Pre svega, ja mislim da bi trebali mi da budemo dobri i da sve ono što se izdržavalo je zapravo naša sramota najveća ovog realitija. Eto.